I'm speaking English. Yes, you are not speaking English. Горзё ушне кекно. Speak louder, you fucking... Big fat cock. Пидорас. Пида your mother. Your language. Ти сто комаря, чи я се чую лага, не знаю. Так от ти се чую. Ти кажеш нещо, Джура. Що кажеш, Еді, що, Еді? Що? Реко Алікс, а вої се каже, Еді. Озбільно чкали. Čuo sam ovo. Ne, vi nikome ne vjerujete. Uj, poruši čovjek, sve zna. I, dobio sam tri ljudi za englesku, to je za svaku pohvalu, tako? Sad kada je krenem prevoditi to odam, pavke, šta pričaj, da će vidjeti. Dobio tri, sad ću vam pokušati. Odmah, Đure, daj instrukcije tamo, pa dobro. Kaže, ne znam. Možemo birat turbo. Kaže, da ugasiš motor, Edi. Ma jebaj, još, aaa. Možemo birat turbo. Naravno. Ajde. Govorite. Ne znam gdje je Pavke, on nije došao. Evo ga do. Uj, jevo te da. Ako je Pavke rekao možemo, to znači da je Pavke došao. Možda on ofollow server. Gospodine Pavke. Slušajte, imate... Berger. Imate... Berger. Nije Berger. Imam Berger, Čirih Berger imam. Hiljadu još... Nije slušao. Dvije hiljade, tri hiljade... Imate za Berger. Jel imate za Aberden 3000? Aberden 3000. Okruglo. To si ti nešto pomiješao, pa jesi ti... Šalim se, šta se pali, dajte pa... Jel uzmemo za Bergen? Pavke, da ne. Da ne. Uzeo. Jel uzmate ili ne uzmate? Uzeo. Uzeo ja, Polan, uzmi. Evo ja kaču i prikoliću, jebote. Nije zna kom dolazi. Ko dolazi? Skvad. Pretpostav Pavke sam tu treće. Gdje dolazi? Kod mene. Aj, pretpostav ko je. Mila. Tako je. Jesu palio stream? Još odavno. Znači... Ne, jesu palio kad sam ti rekao on. Esmo live, napravim ću akaunt koji se zove Esmo live. Pavke, što što? Nije Pavke to. Pa i ja sam ti uzeti skanju s tim. A vidi ovaj šta radi. Gledaj. Ej, ja... Gledaj ispred mene, vidi. Pazi. Evo reloada. Reloada. Nemoj te luda. A reloada, jel? Ja. Aha, reloada. Pavke je reloada. Pazi, reloada. Gdje je ovaj checkpoint? Aha, sam kupim priko. Ja ne vozim sam ova do kraja turu, mi se razdvajamo, ne znam u kojoj državi. Ja imam 1400. Ja ti idem do... E, ja imam jedan prijedno da je gospodin pao. Čekaj. Od poci Amena odvajimo na magistralni put sa kojim ćemo ići sve do Kijela gdje ćemo se deportovati prema Alborgu. Zatim idemo za Kristiansand, pa na Stavanger i ravno do Bergen. Ja idem s vama do Odense.
I onaj ide da Karls Kruna. Od do Odense. Aha, Odense, dobro. Kakav ti je Odense? A vidite gore pravo, jel tako? A što ja, kad si uzeo istu prikolicu, brate? Šta sereš? Ja vas sam do kraja tu, gdje smo? Aj Milan za to gledaj. Ajde pa zimre. Ajde, Edi, ti vodiš. Šta je bilo? A neka. Tražim. A ne, ja da podesim ruče. Aha. Šta sam ja hteo sad? Ja sam nešto hteo, ali sam zaboravio. Luka bio, ja sam nešto hteo, ali sam sve. Baš šest krila. Ne. Šta sam hteo zbog ti mozi? Ali sam smeo nešto. Muzika, brate, pa da. Ja. Popio sam copyright na zadnjem. E, motor, ja, motor nije radio minutu i dobijem copyright. Jel ne? Hoćemo li ići preko mosta ili da idemo trajektom? Preko mosta. Ali idemo opet dole na Christian Sand, pa Stavanger, možemo? Može, može. Tu idemo po omlu. Jeli, gdje je onaj lijepi put, Pavke, jeli dole Christian Sand, Stavanger, jeli je gore preko osa? Nemam pojma. Ja mislim da je ovdje dole. Aj, mate, vi ste prikolsko ja. Imamo 2900 km, da li odgovara? Odgovara. Ja idem do danas. Ajmo polako. Čekaj. Ja krenu, izvini. Aj, sačka ću ovdje na... na ovo. Ja krenu, izvini, a sačka je tu kod Edija. Ko je taj konj udara? A gdje si ti krenuo, molim? Zaglavim se, pa čakam. Gdje ste otišli, desno? Aha. Lijevo. A tu ste mi. Ajde. Ja, na meni mjesta polaza. Da je bavim, da glumiš na gleda. Izličeš utra. Hoće se vrenuti, imaš saobrećaja. Kad te neže. Ne znam, da, ovo ne znam. Jel' iko ima papke na live? No. Lajkovat ću kao kasnije. Suprotno od mene i ne vraćaj se u moju traku narednih nekoliko sekundi. Uključujemo se na autoput za Stuttgart 10. Preporuku 70 km najslađe da bi uspješno savladali skretno. Baš kao Jura, znači da je Jura mene slušao, on bi uspio i sam vladao skretanje. Ali ne, Jura je morao na svoju ruku da prilagodi na blizinu vozila i neprilagođeno je ušao u skret. Ali puno serije. Uključujemo se desno na magistralni put. Jura, šta radiš? Pa ja... Kamion neće, nešto. Lagađe nam se.
brzina 50 km na sat. Da bi uspješno se vladali, isključivali. A igrali me dobro služi. Tako hladno je, a tebe nema. Če li dobiti copyright? Nemam pojma. Ajde uspori sam malo. Ne, treba kad ti pjeva. Na okoliko ćemo usporiti? Sam malo da sustignem. Ajde, 70 mi ajde kad bude 60 metara. A ja ovdje tu... Ja se džure udaljava mi to brzo. Imaš li isto stolicu? Ima, ali je prestalo da škripi. A kakav je pavke u tebe stuca? Mislim da sam vidio onako, onako gaming sad, ali tako pavke. Vidio, a sam, ja vidio kad sam učio s tobom. Dobro. A vidio poziv, stvarno se sviđa ta stolica. A šta su na ulje ili? Ne, ništa. Ima gaming stolicu, znaš kada. Gdje je ta adresa, daj marno i pse. Daj, kako je? Kako je drugačiji glas, neto? Pa kupio nam je slušalice. Pa da. 20 € i platio je. Koji je brend? Ne znam. Kako nisi mu na telefonu na slušalkama? On se tu zapreserao s nekim slušalkama. Pričam ja še iza, pretvaram ja. Hoću da preturim ovaj dinar u euro, znaš, da bolje skonta. I sad ja za 1500 dinara hteo da preturim u... to je oko 13-14 evra, znaš. Ja tako hteo reći, ja rekao 100 evra, znaš. Kaže on, pa to je skupo, rekao, di je skupo, bo. kad sam ja skonto, rekao, ne 100 evra, bog te. 100 evra je 10.000, jebate, ja govorim o hiljadi samo. 10.000 evra. Dinara. Hiljadu dinara je oko 6 eura, jel? Hiljadu dinara ti je oko 20 metaka. 10 eura. 10 eura. Manje 10 eura. 60 dinara ti je di marka. 9,5 eura. To je pola eura. Tako nešto. Eura izađe. Hiljadu dinara. Evo ovako, Edi. Ludilo. 118 dinara ti je 1 euro. 118 dinara je 1 euro. Aha, dobro. Pozdrav Beni, dobrodošao. Bravo Beni, bolje te našao. A to je juče pavke. I da ovo digno, jer sam deo sporta, ne vidim vas više ni vrata. Sporale. Kut tega na 70. Čuješ? Spori. Ajde, evo 70. Kad je Đura u pitanju, da tebe čekamo, išli bi 50. Ajde, beži. Ništa, na pavke ti u spor da njega, da tebe čeka i ne pusti 50.
Evo, pozdravljaj iz tebe, Beni. To je Đura. Aj, od mene. Pozdravljaj te, Beni. Ma jebem ti, majku, vozi svojom stranom. Ja, pozdrav, Beni, pozdrav. I za sve, pozdrav. Kaže druge, da se neko ne naljuti, neće se Edi naljutiti. Tu smo samo ja, Edi i Đura. Pozdrav, Beni, svu familiju, sestru, sve koji imaš, bližu rodbinu, dalji rodbinu. Pozdrav za sve. Ako imaš nekoga, druga iz klupe, pozdrav. Ljubavi moja. Jel idemo desno? Pravo. Znači, gulim auto putem pravo. Da. Vidi da ste, bro, prate. Vidi da što sada. Repo li mi, tepajmo, razmo mi ključeve. Aj, izdaljeve, dobro sluša. Ne. Meni, jel se prejako čuje muzika, samo mi to kaže. Pavki usporedne 70 kad bi se ustriješ. Ne brinj se, Beni, neću, valjda. Jesam ja tebe di rekao šta da uradiš kad se izvedneš? Ti misliš da sad to ne znam? Pa ti da zna to ti rekao da ti ja to juče nisam rekao, eto. Kome, balerveri? Evo, Remu svijetli, ali se ne čuje. Jesmo opet Remu se budale. Ajde, brzaj. Neću, čekamo ljubav. Evo, došao je. Sad će Remu sreći ovaj. Češ, Remu. E, češ, Remu se, sad te čujem. Galja, me Remu si imao 5 dana da mu napravim nešto. Napravio sam mu ja, dok ti budiš. Čum. Ne trebam te više ganjati. Sada je Đura si napravio. A ja, on mene nazvao. Ko? Đura. Slušaj. Mali medijed, jel? Ne, ko će... Ti! Jesi pošao super, jel? Ma ništa nijem pravio, samo ušao. Ja pogledao, nisam dao nož. Da sam odmah aktivirao igru, mogu se odmah sutra dao. Napisao ti Đura, jel? Ma nije slao support. Nije bolo. Samo aktivirao igru. Ja uđem ono... Samom proradio. Aha. On me bar navada ono... Na nekoliko sati vajde. Čim isti ako tu... Ja išao ono... Pišem nešto registar i u produkt... Nisam mislio da to zbog toga ide. Znači... Ja išao next aktiviru igru... Proradio. Nem red spavke, ali kad nas je Remo zvao, jesmo se minjamo zovni. Ne. Trolovali smo ga. Šta ne, jel bi... Ne ser, budi iskren. Pa, jesi pisao ovdje Đura na Eurotrapu, nama trolujte. Da ne, te gona, nije tako bilo. Hoćeš da mu uslika? Uslika, gdje mu uslika, eto, gdje ti njemu uslika, evo, uslikać mu ja sam čet, jebi. Eto, uslika. Evo, Edi napisao, trolujte ga, evo, jebi. Hoćeš da uslika da je Đura napisao, evo. Čuješ, Đura? Čekaj, sad ti ja nemoj se sve slike poslat, sam ne. Đura, kaže ti Beni da mu kažeš šta treba uraditi kad se prevrneš. Stisneš RSC, pauziraš gore World of Track turu i onda te ono porta u drugi grad, odješ na servis i onda stisneš nastav turu kasnije i to je to. Jel nastaviš tu turu gde si stao, jel? Ja imaš gore da pauziraš turu i da nastaviš. I čekaj, sad evo ovde, sam ja pauzirao, ovde mi vrati me lupom u Cirih, i ja kad nastavim tur, mene će ovde vratiti. Yes. Ti si genij. Čemu, vrti rekali. A da samo bi reći ko ti je to rekao, ajde, bez... Kaže, slušaj. Ozbiljno, bez ičega, Nero je se iznervirao, i ja poparim se. Sao kamiona nisam mogao zakrać prikolci. Ja ću stać ća, ja kao, oču single player. Pa dobro da si rekao. Mene se sama automatiki pauzira. Tura čim prijedim iz multiplayer u single player. Ja gore
sišnje mjesec se vrati na World of Track i ono svi piši nastav tur, nastaju turje. Pišavam skoro, to nije kaže, kako pomoći. Kaže, Beni, kaže, ne zeri, džuranistanac. Šta sad ti glumiš, nekog majmunčića? Dobro, a ti mogu davati obaveštenja, ne moram ja gledati. Aha, sretni kretan, krenite lijevo, uključujemo se na magistralni put. M621 4 5 2 0 3. No Gianni, no party. Šta ti ispustio? Mix, ja. Uživo. Šta li ti nama pustio ovdje? Pa zato što ako trebam da smanjim, onda trebam da idem na Discord pa da smanjim. Ovako sve u dok vozim, smanjivam, pojačavam, prebacivam. Jesi vidio sad Remuse? Remus, naj. Remus, živ, mama. Ne su to u nos, ne, lik ušao u sobu i govori, alo, isti živ, alo, i mimo odgovaram. I on, alo, i počeo da se dere, na, alo. Ja mu napišem na Discordu, šta sam mu napisao? Čujemo te, tako nešto sam napisao. I on, aj jeb ti se, izađi. A bog, te, znaš ono, pa ne zajebavamo. I na kraju ga mi troli, ja vam pišem, i na kraju mi ispali budali, znaš. I on vam rekao ovaj. Ba to... Evo, i sad kako čuje. Pedro. A sad čuje? Sad čuje sad to što... Da vi mene sve da nemoguće, meni vam muzika svira... Nije, je buka, mrvam se to. Čujem ovo kad usobi da pritisne da priča, ono png png. Dobro, ajde, zezali. Eto, dobro. Nemoj ono što sam ti napisao, nemoj sad trebamo se bukvalno, ali eto ti su prava, mi smo te trolova, jel u redi? Jel živa glava? Nije. Jevo ga ti, Remuse. Gledaj kako profesionalac se parkira. Jesi izvrnuo? Ajde, Đura, da vidim. Evo, teme. Ajde, probaj tu. Pa, znaš kako ćemo vratiti ovdje, brat? Ajde, ima, sad će biti izgled. Ajde, da ovdje. Jesi na svetke, svi? Moram gas muziku. Pauzirao je. Ima li nekakve šanse da ja odavamo pri brzine do 10 km na sat ispravio? No. Ima. Ali da idi, ja možeš pauzirati. Samo ga upriko od sudari. A uleći u kabinu, ja mislim. Ne možeš. Onda ne, samo ga malo pomaknu. Upriko od svako, udariš onda... Kao bi sam nevrka bačio, nabrza skroz bude. Remus. Ja ga mi kuliraš, ne ne idem. Koga treba udjeti? Ej, svički je samo gdje. Nema sebi spasa. Pa kaže, pa nema. Pa možda je se cao, i ono sam ti rekao pauziraš tu. Pauzirao sam i opet se vratio i opet lako. Edi, otkač prikolicu. Ne, znaš kako ćeš. Ti sam ti da se otkač. Ne može otkač kad je u kupu. Nemoj, neće zakačnik. Ajde. Aj otkač, aj ti Đura. Idem, sad ću teo žegu. Otkač prikolic, prođe ovdje iza i u zadnji deo prikolice me. Ošim. Ma ja ti je dobro. Zadnji dio prikolic je ovamo, van bankine. I ja. Ama prođe iza bankine, vidiš gore prostor. A prevrnuo se, jeli. Ne tuda, alo, ne, ne! Prikolicat je tamo. Jebem te glupa, prođeš, eno ti gore iza bankine, prođeš. A još možda
možda piše gore nešto da možemo prolaziti kroz tebe. Kako no collision? Jel ti piše gore nešto? Piše. A što? A što to? Pa zato što, tak, što se stojiš ne pomijem. Šta već? Ti piš gore. Vidiš ovaj nešto kako ti je? A ne mogu, pa jedin da otkaš. Ne mogu. Idi, idi. Ajde, i sad piše kad probaš opustavi toru pa zira. Može ti ja trać kako... E. A. Čekaj, probam ovo. Nešto nek priklad. Slušao bandan... Ali opet sam ja noko ovdje. Ili je 7 enter, onda nastavi toru. Pa što ideš jednim... Neće ni to jebe. Gledaj. Moram, moram izaći iz igre pa ponovo ući. Sve mi blokiralo. Idi u Sinclair. Jel to sam naš dragi Remus ljudna, da? Eto, sad samo nečija blinka. Pa pork je listeno i mi zebao. Jeba, jeboga ti. Ma jesu. Ja ne znam šta trebam da uradim da bi ja tebi dokazao da te nismo zajebavali. Od sad, kad si god ti u sobi, ja streamujem. Eto. A ne, bro, vidim, sve, sve normalno radim, čujem, samo vas dvojicu ne čujem, to mi čujem. Ama zabaguje Discord, bog te, pa i ja koliko sam puta a, ali ušao... Ali tad smo bili samo ja i Pavke. Znaš, nije bio niko drugi. Bil ja i Pavke i ti pitaš jesmo živ. I ti ja odgovorim i kaže jesam, te Pavke odgovaraš šta je. Ti opet jeste živ, ja ti napišem, na kraj izađeš nešto, kao nešto sreku. I ja ti napišem jesi blug toliko. A jeste blug da mi, ali ne budi. E jebim. Evi, da bog da mi ruka otpala za kompjuteru, ak smo mi tebe jebala. Živim i zdrav bi. Da bogam se noge osušte. Živim i zdrav bi. E, a gde ste vi sad? Oni gde ste bi. Na Vlašću. A gde je to? Aha. Aj probam sada uzeti uru, šta će biti. A, kad ulazim u Google, ja kad ulazim u Google, šta? Ja ne čujem nikoga. Pa vratilo me na isto mjesto, onako prevrnuto. Ajmo ga, ajmo, udaraj ga tamo dok nije otkazalo, idi, idi, idi. Pa ne još ulazim ili? Sad čuka, sad će. A što, glupo napravili, jebo, maj. Idem sad od ono odmah iza pripijeska. Nisu glupo, šta je glupo, znači prema nemaš se, znači teret je oštećan. Ne vreš je voziti. Ne, prvo si veća budala nek što jesi. Pa dobro, ima malo istinu, to i remu se ovdje. Čuti, ti si još veća budala. I ti, jesu. Voziš mlijeko, voziš mlijeko. Prevrneš se prosto mlijeko i... I opet ga trebaš... A kako ja njega, a kako ja njega mogu prosto tako ono dobro zatvoreno? I dobro diktuje. Pa pukni! Kako mora pući? Čvrsta boca. A na kad... Savije sa prikolića i od oštre predmete savije prikolića pukne paleta lijeka. Ma ne mora pući. Ne mogu ja tebi ništa. E, aj, sad nije imao. Pa sad nisam okolo ući. Ajde, dokrajući ga. Jebem ga u... A sad jesu. Evo te mrva sveta. Vidiš što odkazujem. A što tu?
Znaš što treba ubacit? Da se možeš šlepat. Edi, nestala, prikupca. Tako, pulj, ja nisam to mi ono. Nije, ove, da me... Ja mislim... Ja mora se u našoj fir nekoj... Pa aj tako, nije niko pavke. E sad. Zašto mi se kao... Ne skladimo, Đur, šta ćeš? Koga? F7, ne? Pa lako. E, neće više pavke zajebavat. Jel vozimo mi tur do kraja? F7, aventer. Ipak, Đuro, to je ideje, ne pali. Jebi ga pali, koliko. A dobro si ti to smisli sve, originalno. Ali to bar kad ti 100% oščet, oštešćen. A kamion pa ne možeš fiksat moj smisli. Smisli ću ovaj oštešćen. Ben, ti. Jesi išao F7 palke? Uh-huh. Ajmo da popravim svoju mašinu i idemo novu turu. Idemo se, ako hoćeš, možeš nam se pridružiti u kojem smo gradu, Javić. Konjicu. Ja ovdje imam 580 km. Dobro. Mene više sam... Možemo li birat turu palke, Juro? Mene se mota više s paket ulost. A što ste vi prekrenuli? Pa eto. Pa da. Vi kažete ništa, ajmo i ja mislim vi odeš. A ja uzu tur. Pa ajmo F7. Uzio tur bez me. Šalim se. Pa nemoj vozite vas dvojice. Pa mi smo, što sada vozimo? Ajmo na ovdje gore. Ajmo ovo na brda. Ajmo ovo brda na ovdje prikolč, pa ajmo ponovo vozit. Eksterna, ali imate li za Kataniju? Sad ću ti reći svoju najdužu turu, pa ću te pitat. Stan. Opet će onda nešto drugo nađi. Evo, Katanija, ba, druže, cisterna. Za Italiju. Šta lupaš, cerade? Nije mazut, vozimo za Kataniju. Ložulje. Bože, budali. Mazut! Ložulje, vozimo u čeradama, u bidonima, šta je tebi? Edvanet, guno, ćemo enter ili... Eto, vidiš, čerada se podere... Ajde, 3-4 sad. Ti bidoni se puhnu... Prosto i ti opet voziš, jel? Ajde! Puhnuta bidona prazna. A čekaj, zar se ložulje može voz trimu se u onim prikolcama? Jel se čuo pa? Predene, pravne se... Cerada ostane na ogradi, ti preko ograde. Sve ti palete, bidoni, lož ulja, prospuce i... I opet bi ti vozio i tamo. Sad će vidjeti. Plat, to 12.000 eura, kaznu. Pa isto ti je Benny i u single player, isti kurac. Šta je to kura, to sve nestaješ pa se pojaviš. Vidi ljudi što blinka. Sve riješim. Isto semafor, boga. Jel blinkam još? Ma isto žbigava sve gdje pališ gaz. Bukvalno, samo vidiš niko ostane. Daj mi pavki se. Blinkaš, boga, i ti. I ti blinkaš. Blinkos, ajde im pavke tam. Pavke? Ja blinkam pavke. Ne. Pavke? Samo se skloni. Pavke? Šta je? Eno ga. Imaš ti formule? Ne. Možda ti ja pavke potpuni. Ajmo ovo je formule, uzeti ću vam. Imam ja posuđa. Ajmo formule na vozilu. Treba stavam pa nek vozi put. Daćeš meni. Eto. Pošto sad i London, daj ti sutra kad budem u školu. Evo Mercedesa, jebura Mercedes, jebura Mercedes, jebura Mercedes. E, trimo se, ja dat paket. E, imaš ti formula. 15, jel? 15.
Remo se... Hoći meni ti uvesti njega multiplayer? Može nekako. Al' meni ne mihću. E, da ću ja paket ovaj... S tim da može voziti tobom formule. Da tamo idemo 300, ne 100. Pa ti reći da sam ponovo međed. Što je to kaže, jesi li opaki? Au, ja podešavam rutu gori za Bergena, mi idemo u Italiju. Ja udarim pola. Ili ja vozim bol, dok kroz Italiju. Pricar, bolam, gledam ja mogu se ubaciti, bolam, šta ti je? Ja postoju muziku, meni... nisam pojačao. Evo, 2463 km. Ti rutu podesio, jel? Sutra ovo sam moram na Porsche. Moram gledati, tako sad, znači, sutra, ovaj 19. ujutru vozim, jebem ti život. Jel vozim? 19. ujutru. Čekaj, stan da vidim još vam, kroz Cirih mogu... Pa kaj, sve gdje sliku sam poslao. Evo, 2549. Vid sad, Edi. Ajde, imamo se sam da mi podesimo tur, pa ću... Pa ti... Tura vozimo 2550 km. Da vam odgovaram. Jelo. Dobro, rimu se nastavljamo. Ono je mjera koje skjelem, to... 13 metara. Vićemo, Beni, ne znam, ni ja sam. Ne znam da li da čekam da se okupi neka ekipa ili da krenem sam. To se... Pa sam bez mene. I bez Edija. Poki, poki, poki. Što ovo je, što ovo je, što ovo je? Je li to live, Pavke? A, tek s time živi zdrav. Jeli? Već pola sat. Vidim ja s nekim ti tamo priča, s time gdje priča. Ajde, Jura, nećemo izbazoreći. Imamo 2548 km, voćemo... Ne znam, kao je to po dva, sedi. Sabar, kako? Jel? Kako se kod vas kaže jutro? Ali opet mogu 80 u kružnju ući. Jel, Edi? Kako se kod vas kaže jutra? Reloada, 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 reloada. Jebe, pusti prvo! Jebe! Reloada, pa. Gledaj, gledaj, gledaj. Reloada, ja stojim u mjetu, nisam ja okrivio. Gledaj što uradi, Edi. Zabo, u put. Ujebote, pa šta je ovo bi? Udari ga. Čekaj, da odkačim triko. Ako je upo, upo. U cestu, znači nemam... Znači kada sad ćemo tu da... Ajde Remuse, dođi spasno. Da, Remuse, šta je treba u ratu? Ja nemam kada, pa druže, pa bježi pa... Jebem li ti? What the fuck, man? What the fuck, fuck? Go forward. Marš bre, odatle. Gde rimu se, šta treba rad, gde govor, kako da ga izbasim iz zemlji? Edi! Koji kamion sada ići da vozi? Sada vozi iz kranja. I šta? Čekaj, sad ću kao zva oko života. Ti mene riječe, na da li to ima još 7 minuta da se riječe? Stan, stan, stan. Stan. Staš moj dva oko ja za blokiru, gotovo. Vidao ovo. Gdje nam je paradu? Ljut na mene, što si ti. Ma ne dolazi. Jura, mogu besti da ćeš jednog prijatelja. Šta je zajebao vam, jebu ga. I tebe pusti prvo. E, ja sam još veća pavke budala od njega što sam dozvolio da vam je učinio.
Ali ne shvatam što je sad Remus na mene ljuto volko. Kad neće ni pričat. O, Skanija, pozdrav. Ne vidiš koliko je Remus na mene se nagovi. Ajmo, vire, turu sredeću. Ovo je treća sredeća. Remus, što šut na mene? Što nećeš govorit sam? Te Remus je, što idi? Pust, ne šut. A što si takao Remus, nećeš govorit sam? A ti meni najbolji drugi. Ajmo Katanzaro. A što je ti godiš jebote Remus, kom je? Katanzaro, vrepte, živit ćemo ovdje izbog koji... Evo vidiš, meni je sat vremena, nije, nijem ja ništa protiv tebe, nego meni je sat vremena... Puno priča. Daj ga, Edi, pitaj što me mjutu, daj ga pita, Edi, što me mjutu. Hoćemo uzmat tur ili nećemo? Uzmat, ja, Katanzaro, briga me. Katanzaro? Pa na, Palermo. Ne, no, već je zapalio. Stači, makar i sam vozi. Dem, reći šta sam vozi. Ja ću li zapalio, jer mi zove i to. Je, bro, te... Ne, da. Sad ga me stvori u kamenju tamo. Iza sve za istu turu, šta seriš? Ko? Ti. Pa sad uzim za palivir. A vidiš, nešto ti mjesto prikolim se koji nam. Ne verujem, Benny. Gdje je moje? Moje da trak. Neka, neka, našala. Jesam na vožnji punk danas. A? Jesam na vožnji danas. Jel? Gdje sad ti otišao, Edi? Evo me, ovdje čeka, imam tehnički problema u sobi. Ispo škrc. Puko mu vodenja. Prošao sam, bugar. A ti sun. Gdje bio na voda? Lupaju komšije. Ja ne bi mijenio ništa vi kako hoćete. Ili Pavki ti promijeni i vodi, brate, ja stvarno nemam više živiti. Nećemo mijenjati ništa. Edi, hoćeš ja da vodim. Neć, ti nikad ništa ne bih, ovo će bio zadnji put, ješ čuo? A mogu ja još samo ovaj put da pokušam? Ne, možeš još i... Možeš u stvari. Pozdrav za Remusa. A ja idem zadnji. Ajde, Pavki. Čekaj. Ajde oko moj, ajde stak. A kvar motora. A Đura sigurno, pa će drugi. Ja sam ne znam otkud nama ideja da ne Đura vodi rejta. A realno. Ma ne znam, vi ste pristali, jel ti ga. I ti se zanadio, jel da Đuro? Pa i joj je. E, sad mene nema teoretske šanse prevrnuti. A mani staju desno sam i... Baš više od sami da nego koljaka mi ovdje. Morat ćete malo spor sam ja da uđem na autoput, ne spavam opet, tehničke probleme. Sedmara nas gleda, idi u kurac, otko toliko. Pozdrav za sve. Pozdrav. Pozdrav za sve. Nisam toliko, kako sam počeo live-a timu.
Ma to je opalio vam 10 telefona tebi. Ne bi ja prigledao. 10 telefona ideš ti. Treći pokušaj ture i nismo napravili kilometre jednog jedinog. Hoće me neka stan, pokušava nešto. Izvrnit ću. Pav ke, dodaj gas, ne daj žuri ispred nas. Pav ke, dodaj gas. Evo ide šumah jer jedan. Jesam, ti ne, ja, Skania. Jesam popularan, stvarno jesam. K'o nam došao? Dio. Deni. Kako Bumble mi kaže? Deni? Deni. Deni. A dobro, nisam tako. Ovo je mjuta, a njam su zušao te bila mjuta. Gdje je Deni? Tu. Jesmo, tu smo. Pozite. Evo, brate, treći pokušaj. Da će okrivit mene, slušaj sad kad mene okrivi da tako. Ova Anđora. Čekaj, još... 1100. Još samo 1800. Tako, 1800. Ajde. Za koji mi grad vozite? Ali. Ja vozim za Palermo. Ajde, šta ti fali, sada vozi 300 km. Nisam imao, da to me najveća tura koncasta. Bennett! Pa ti ima tehničke probleme, jel? Malo. Laži. Čuj, nemaju zaliha na Instant Gaming. Jebe, je nije. Ne, to što sam. Čuo sam to, šta je bilo s Instagramom, da li? Čim Instagram? Kakvim Instagram? Hahahaha. Kaže Instagram. Nešto je pravi Instagram, ba da je ovdje. Pa neću, uglavnom, samo znam da Instant ovo što ja. Hoći pesmi, da li? Znači... Kaže ovaj pale, da li ide za Instagram? Ne daj u bus. Da, ženi. Da je palo na Instagram. Neko neke grane spominje. Evo, helikopter. Šta je to znači? Admin te prati, a ti igraš Ever Track. Jesam. Čuj ovoga. A ja stvarno, ne može admin bolan, gdje će gore biti? Ma joj. A šta je bilo ono jedno vrijeme helikopter? Gdje ću helikopteru bilo, da nije u... A izdala sam bilo. Nije arma jebot. Ali ne, izdala sam konto, ozbiljno mi su oni helikopterom bilo. Ko je rekao da? A ko je rekao da uvijek helikopterom bilo? Ko je da li je rekao? To smo vi slagali priču. A jeste, ali... Pa ne, meni uvijek to čudno bilo, ali rekao, ajmo naši. Gdje će biti tak helikopterom prati, no? Idemo, još i... Od tebi vam rete... Rova karači, ne ide se tu da, ide se desno. Prati, ima ti šeo na kamere. Pa zlo... Kad sam ja popio ban, Agni me direktno snimio, i ima onda naj... Ale kao trap, da ne bira kamera, bira sve, da se uspori, sve kukao. Edi! Šta sam uradio, sam sebi za glavu upet, znači. Trebao je smijeti, još ne jedno za to ban. Traži ić ovaj alt F4. Ja sam jedan ban dobio. Ja da sam jedan. Od duše izakću sam sa ulika, znači bož. Kaže, neve, sad on ću to pravila. Ako dobiješ 3 puta ban, čekaj ti put dobijam duži ban. Na godinu dana je znači kao kazin. Misliš moći da ne moraš? Ne moraš nikom pravili trak, dobiju zavrnu na skinu. Možeš sve mi kada je bolj, on će vam banu ne moći. Vjerovatno ne može single player. Jer ovo je isto. Šta da je on, nisam se čuo. Mareš. Šta je da je on?
I nisi još pesmu. Pa nema zoli, ne sam tamo, tamo na G2 nemaju. Ne može u Bosni i Hercegovini se kupati. Tebe mi sve. Kako to? Preko čega kupiš? Jel ne? Ček, ček, da stavim u ga konja. Od Rajtuma. A Rajtuma? Što za ostada je li? Daj Bože, nije, nekada, hvalio sam igru. Čakaj. Što udaraš, Edi? Što uzmeš? Hoćemo. Eći, Remus. Hoćemo poslati to vidjeti, gdje se možeš kupiti, da je 17. Pazi, ja sam znači na G2 kupovo, ali preko čovek, znaš čovek. Čovek. A znam Blue Net, a to, znam njega. Uzmeti Marki provizije, dvije, zavisi, me ne razmišljam. Ali onaj, i kupiti igriču, znači koju hoćeš. I sam ostavim pare, prijavi se na svoj Steam, on ništa ne gleda, to je ništa. Ostaviš mi pare, onaj, tebi je ti igra igru, gdje ti je ubaci. Čekaj, kako ide funkcionalna stranica? Ja moram sam direkt za G2. Odiš? Baš sam PayPal. Nemam PayPal. A ima Visa karticu, brate, i neće da napravi sve PayPal. Aktiviraj PayPal, brate, i nema problema. Uzmo ti, ja mislim, jedan ne euro, tako nešto, dvije, dok ne aktiviraš, kad aktiviraš, vrati ti generaciju. I onda poslije povlačiš sebi koliko ti treba. Ne mar. I šta sad kad PayPal uzma, znači može god koji god hoćeš ili koji god ti srće požar, možeš kupiti šta god hoćeš i gdje god hoćeš. I, sva, i svaka stranica ti ima taj PayPal. Smiješ, hajde. Kad? Ima ona sva. Kupiš meni ospod jel si? Edi, oš kantera kasi. Jez, nema, nema para za to. Kupče, evro tra. Odvozimo 2000, Edi, ovu sad. Idemo zvat Cibu i ovi da igramo malo kantera. E tamo novo završim i onda gledajte kuza. Šta je sa zvizdom? Šta je sa zvizdom? Koji rezultat? Prešao sam 20.300 km za skanju. Jel? Bez mijenjena kamiona, to je za čudo neviđeno. Kraj WoW-a. Zna neko rezultat, nema. To je posao. Bio sam danas da, da vidim da kupim TV. I? Ja? Pa kupit ću ga. Pa sam ti ti sadio? Da. Eee! I kak' ti? Super. Kaže, ne može više vikat sestr da mu donesi kafu. Aha, vidi ga, tišina neka, ja baš kocam šta je. Više ne čuješ ono, Tanja, donesi mi kafu! Šta ti pamtiš njeno ime, jel? Jel, Đura? A? Što ti pamtiš njeno ime? Jo, zabranjeno pamtiš njeno ime. A pamtiš kako se zove Đurina sestra? Znaš i Izu, zabavio sam. Znataš. A Đure, ti je li pamtiš njeno ime? Ooo, pa koga to moje oči vide? Evo, glumčile! Ti si šeferčine. Da! Kuku plan. Ne. Ed pozdrav za gluviš transporta. Pa ja što ti gluviš transu, ako te zveknem, nemoj kurat poslije da bude kriv. Što, ja sam pozdravljam svoje bivše kolege. Pa što stade sad skroz? Ne ti bre, Edi. Oj, oj! Zabade mi pavke. Jebem li ti mrve, eto sad mrš. Stani, ajde. I meni isto, evo mene offline, mene izbaci. A meni stao skroz jedin, pavke za niti.
Evo je i prvo sve. Sačka, Edi. Da ne opet preparkirao nakon. Znaš šta je, Pavke upitan. Šta je? Znaš šta je? Enter, možda da proradi. To ti je zbog onog što sam izvređio javno u live. Kad sam ja tebe izvređio? Sorry. Hoće li boss neko? Ima li kao formule? Neće, dobro i tu je tu. Hoću ja, vozit evo me na krovu. Vozit ćemo, bok te. Koji? Ja ću! Ajde, dođite u... Cirih Evropa 2, 3. 3, 3! Stuttgart, idemo. Moram mijenjati ekipu. Koja je Evropa, koja je Evropa? 3. 3. 3. Ni sad ima da je F7. Ej, ja neću še ni vas jebu vas. Pitu, od krompira. Jo, evo večas dao ne krompir. Ne, ovo je sad. Gdje ćemo, u Stuttgart ili Cirih, šta si rekao? Ja više neću vas tebe. Znači, četvrti put, treći na put, nije uspjelo. Izvrne se prvo Pavke, pa Edi, pa Edi. Pa da. Edi. Mislim, to je sve do vozača. Gdje ćemo? Stuttgart jebujem, te gluva. A jebujem te u pičku, pita, niko ne govori. Ko rekao sam ja? Nisam te čuo jebi. Jebem, to pije gluva. Evo, bolje i ti nego neka skurce. Ništa. Ne, ja neće iskustile, džavno. Pa jebi ga, šta ćeš? Pobijte se. Pa de, pa nismo mi na to spali, bovke, šta ti je? A kako? Njela jebu, pa ti spontak na koš. Aj sad Ivane, negdje sad. A nek si mi rekao, eto, a ti srce na mjesto meni je drago, baš. Pa već si popušta. Pa, jebi ga. Ti ne bih spušta, jebi ga. Ej, jebi ga, Pavke, imao karti, su čini na uplatnicama. 26 maraka, Baltik, u Rocky Shop. Šta bi ono, pa, Boga? Šta bi? Šta da je gledo, šta je ljudi? Ja! A, izbacio me sebe. Jao, bezobraz jedan. Šta mi gleda? Omega! Omega 3! To je, o... A da, je. Suplement, jedan dijetski suplement. Znači... Vrsta suplementa. Kupio sam već u garažu da bi natočio 300 litara nafte ulio sam. A eto gdje se to isplati. Oporavlja se od upala, tako da ti izacija. Ako da nam ti, evo. Dajiš na zdravlje. Tako je, tako je. Vidiš kako si ti pametan kad dođeš. Jel' sam to tebe rekao? Pa valjda jesu. Odmiješa sam. Nije to kao što mane. Kurava. Prvčina je. Dobro je ovaj se javlja. Ko sam opet prepiru što još uvijek. Ali kad je skoto, me sam to tebi rekao. Pa ne znam. A nisi. Evo, nemoj me jebat da je gorivo 0.97 ovdje. Prvi put vidim da je ispod 1. Smok. Jesi posvito? Da li mali, naprijs? Mali je spreman ko napita puška. Porto, ti idi dolaziš? Ja nastavljam tur. Što? Ko ima onda, Edi? Pa što nisi rekao da nastavljaš ja prekinu tur? Pa ko je rekao da ja prekidam tur? Edi je rekao da moram mijenjati ekipu, nek mijenja, brad. Pa mijenjam ekipu, brad, F7, na krovu sam, šta ću? Pa što si na krovu?
A što sam na krovu? Zato što si ti stao na sred autoputa, a ja išao neposredno iza tebe. Kako kad si išao pored mene? I zakočio nagu. Jura, objasni. Slušaj, idem ja, idem. Uj, kad ono vidim Edi, Pavke stoji jedu, stari u njega, Edi se izvrni, uj je, da je. Nije istina, Žura, ovaj put si ti, onaj, kak se to kaže, stavljaš lag na to, ja sam uspio se zaustaviti čak do Pavke, imao sam... Ja sam te udario. Ti ovako, ja sam onda otišao u tri lijepo. A ja sam te udario, izvinicu, jebi ga i vi ste meni svi postavili ispred prikolci. Pavke na lijevoj traci, ti na restu, šu! Zaboravio sam ja. Drva za Torino, 604 sklona. Čekaj da vidim sklona. I to ništa lično, Pavke, ja nisam imao drugog izbora, razumiješ? Ja, mislim nije on imao, nisam ja drugog izbora imao, ne da te udarim. Ja, imam ja. Ti si rekao Torino, ja? Drva, Torino imam. Ajde, uzmite to, ajde. 3-4 sat. Ne pjerda la trupa! Taktika, politura, jesu ustrali Eurotrack, jedeni. Pa dobro je to, ajde. Ko će da vozit će? Ma ko će, bratam, evo iskreno peti put pokušavam, više mi se ne vozi, ovo je preko neke stvari da vozi, da sam vjeti. Dobro, jedite. Pa evo ja sam prekidno, ovaj ne iću što. Sad nešto bude, neću igrati Euro Truck narednih 3 dana. Ooo, ti će to biti puno. Onda ću mu normu udariti, kjerane moje. Stavit ću ih sad neko preko njega, izmislit ću ikonu su od Euro Truck. I sad ti zajedno, ne, šali. Onda ćemo ja i Đure samo kanterit. Još sad kantera? Neću sad vozit. Sad dok sljuda vinamo. Neću ba, ovu doj sam odlučio za Euro Truck ostaviti, tako će... Sad i ti rekniš, baš s mojim prikolcu morao tamo stati. Baš s mojim prikolcu morao stati tamo. Pa i moje ti. Jebem ti majku, ja se okrenim u prcu. Čekaj, gdje sad izlaza odavde? Nazad, ne tu. Sam da ostavim oko punjača. Toliko o koji sam rekao da ima 6 sedmicu osmiča. Opet sam prošao iza. Je bilo se početi, ja? A što me ključa, vole je dođe. Mogao bi se nalaviti. Ajmo. Dobro, zrte bilo jako. E, išao sam jednom, sam ona išao prvi, pa smo smarjali F7. Drugi put sam išao u sredini, pa sam popio udarec. Treći put idem zadnji, pa ćemo vidjeti ako sad nešto se dogodi. Avija, džavija, Euro Truck, off. Da kaš? Da, evo, predno. Ajde, ono. Ajde. Stavi ruto ako hoćeš neku lijepu, ako hoćeš moj strala. Neću, brate, vozim ovu najkraću udri. Nemoj, Gabriel. Ajde. Ovo da opratimo dvije ture nego jednu jebik. Dobro, jesam. Ajmo u pravost.
Ako hoćeš ti stavi, pa ti vodi, nije opće problem. Meni sve štima. Neću prati. Idem ti ultra, ona mene samo uspava jedan. Ko? Ultra. Ljudi, pričajte nešto, popit ću još jedan copyright. Šalim se. Oooo, šta ima, kak se, dobro smo, kak se... Ej, gdje zdaj? Šta ima? Evo, dobar, kak su grana dječica? Odlično, kod tebe. Dobar, malo boli stomak, ne ide u školu, nešto. Baš sam ga doktoru od jutra. Ej, znaš u kojem sam kamionu bio danas, unutra u kabini? Ja? Koji? Pa Volvo jebano ti. Ej. A pila i po, nema šta, bok te. Šta je došlo na utovar, jel? Nije pa narodi, pregledao sam. A bio sam u pun kurac kamiona, samo što Volvo mi se najviše sviđa, jel' ga. A ja, pregledao ja bih skali slučajno, jel' da? A nema baš puno skanja, da ti budem iskren. Nema baš puno. Još sam kako nisam bio. Pa vidiš, ne si pohvalio, da bio sam u skali. Ja ti iću pa, zato sam rekao samo Volvo, jel' ga. Ne iću reći da sam bio u dahu dok... Iako sam bio, recimo. Što reći će? Ivane, imaš opasnu ženu, hoće da bije djecu. A tu zločesti su jebe imam. Ako, ako. Pošteno. Pošteno. Jedi, šta ti kažeš? Ako, ako. Bilo šta, u bolu. Ali... Bilo je Turčin, ja je zlupan. Šta je bilo? Turčin. Aha. Kušu. Gostao, glavi, sad i gostao. Šta konta, aj reci. Neći. A jebo ga reci sad, kad si počeo. Neći. Ne znam, ja šta konta, a ti znaš šta ja kontam, pa reci. Znamo svi šta je konta. E, nek si mu rekao. Moje ja i tvoje ja. Ja, ja. Evo možemo stav da javim Pepi Trupčinu. Da javim Pepi da dođe vamo na Europu 3. Može, strupac. Trupac, da evo, baš te. Aj stači ovdje da bi se strane, samo dođemo na ravno. Ovaj da će skužit, jebem ga je, vidi da sam dobro trafio. Ajde, ostao sam. Bure p***a, prva moć. Drž ga pun, mame. Opa, dođi mi. Pojačam. O, Nirve, došao, ali nije tu. Da pojačam bota, ali nije. Došao, ali je tu. Došao samo fizički. Fizički. Kroz koji grad idemo da javim Pepi, ide dođu. Čekaj, mi idemo preko Ciriha. Idemo preko Ciriha, odlično je to. Odlično, nek dođu u Cirih. U Ciriku ga čekamo i da je to. Ajmo, idemo. Vozi Miško. Kako kažeš? A valjda će doći do tada, jebem ga. Kako se zove onaj mali? Bio kod nas u firmi. Ko? Evo ga, Pepi. Jesi trupac. Ajde, trupac! Vrši, ja to nije svjetlo. Dolazi u Cirih i traži nešto za... Dok li idemo? Torina, bog te. Do? Iz Ciriha do Torina traži nešto. A, Italija.
Da. Evo, mi ćemo sad doći u Cirih. Evo, dobila sam. Koji mali park? Ma, ne znam kako se zove, zaboravim. Kad je on rekao, pita lik, kaže, gdje ste vi, kaže on, u Zurici, na, kao ovaj, čuti, kaže, ne, prošli par minuta, kaže, gdje vam je taj Zuric? Ja kažem, rekao, pa Cirih, kaže, a Cirih, pa tako kažete, ja kažem, tražim Zuricu. Lik traži Zuricu. Kako su to potezi, Dejane? Brzina, užas. Dejane, brate, nemoj samo nas opet prevrdeš. Edi, Luki, onaj što ga je Optimus zvao Lucky. Evo. Lucky? Da. Od... Lucky je malo nervoz. Piše Luki, a Optimus ga zove Lucky. Ja kažem, pa on je Lucky, neka, kaže, sad je Luki. On je Luki, kaže, neka, sad je on Lucky, kaže. A King. Znači, vi sad idete u Cirih, ili tako? Da. Idemo u Torino, ali prvo ćemo pored Ciriha. Odi u garažu u Cirih i nađi si nešto za Torino. Ako ne možeš external contract, nađi si onda ovaj, nešto ovako, neke brze poslove. Dobro. Nešto na brzini. Cirih da si rekao Torino, Ravin, Larin. Logija nešto. Logija, ne. Eto nas u Torin, dok si rekao Ford Torin. Baš. Ko ono Šems iz naše male klinike kaže... Kaže ona... Prospička kaže... Hoću da to odradiš do, ovaj, dok si rekao keks. Kaže ona, aj keks. Da si bar rekla kada je napolitanka. Šem se kada? Kaj, čuj kek, kaj, bar da si rekla napolitanka. Što li ti duži, ba? Stvarno, ta je onaj... Uzričnica kek. Tak si rekao kek. Kako si neko dužo? Nemoj te uzeti... Koči, brate, koči! Aj, dobro, jedno se ti kastišo, ba? Pa znam, kasno, idem i ga, sorry. Dobro, niste se prevrnili, to je najvažnije. Ja! Ovo je bilo zadla. Za pizinu glako, a? Prva, desno. Kurac, desno, bol, pravno. Jebati, zaštekalo mi je. Jebem ti krv. Jeste se sjebali skroz? Ja sam na 7%. Dobro je. Ja rekao. Ja sam 4. Obični ture da odvezem kako treba. 4 jebote, da. Jebem, aj bože. Pa vozi kurac sada. Bilo je sam pozdala. Pa vozi jebote. Što toči? Ajde, ajde, ajmo, čao. Čao, već. Ajde. Pozdrav, malo, hoćeš. Desno, desno, je. Ravno, brate, evo, ošao ravno. Pravo. Kažu da je treća godina... Tu ćeš ti desno jebati, da. Cirk. Ovo, davaj, prvalo, prvo, pa će nastaviti. Sačekaj ćemo Pepija tu. Pepija, jesi ti došao u Cirik? A? Jesi ti u Ciriku, gdje si? Da, jesam. Ajde. Ovo mi je prošli Cirik. Jel ti prije štekala igre, Ivan? Pa, jučer mi jednom, evo, danas jednom. Pa, prije nije, prije se, mi nije zaštekala ovako nikad. To je ti prije. Nije. Jebi ga, Dejane, distanciraj se, šta ti kažem. A ovdje ja ću za njih, ajde. Nemo, isto je, znači, ja zaštekam, ja ću šta lagati. A onda isti kurac.
To sam i ja govorila, isto. Ja sam i ja govorila, kad je... Ivane, sam pusti, pušte tog, molim te. Jebi ga, brate, sorry. Ostavi mi prsti, jebi ga. Evo, ćemo stati ovdje negdje, ja. Sorry, ovo nije svoj njega. Još šta je kanjala? Evo, ja stop. Evo ga, stao i ja. Uj! Nisam vidio gdje šta. Hvala. Šta je trupac, gdje si? Za tebe. Odlično. A gdje je ovaj drugi trupac? Trupac jedan, pomak se naprijed. Trupac dva, ide. Trupac ti, tri i kurati. Odlično. Svi smo na vrstu. Skori je vrijeme. Lekate, lekate, trupac, lekate. Mušim pičku mati. Ko? Ova što priča na radiju. Kurica.